Pjevačica Zorica Marković na superfinalu realitija Zadruga je istakla kako želi da pomogne Milici Kemezi, kako će biti tu za nju. Kroz suze je govorila da je jako teško zbog sudbine Milice Kemez i da je tu za nju apsolutno u svemu. Iako je Milica Kemez dobila kuću, jako dobru kuću od strane velikog šefa, i izgleda da će dobiti nešto i od Zorice Marković. Čula sam se sa Milicom juče, ja sam to zaista i željela. Meni ne trebaju aplauzi, mnogo humanih stvari sam radila. Ne zanima me ko je ko, sve zaboravljam kada ona izgovara rečenicu da ne zna da li će neko da je čeka i da ne zna gdje će. Zaista i tako, bile smo jako dobre, znam njenu priču koja je istinita. Ona nema gdje, tako da svako normalan bi pomogao. Drago mi je da je dobila tu kuću, ta žena je trebalo da nađe plac. Ali idemo korak po korak. Ali ono što sam obećala bit će ispunjeno, rekla je Zorica Marković u emisiji premijera i potvrdila priču da će da ju pomogne oko novog doma.